111. kupališna sezona na Dunavu zvanično počinje sutra, iako su kapije ove najveće dunavske plaže otvorene za posetioce tokom cele godine. Zvanično kupališna sezona podrazumeva spasioci, iako je temperatura Dunava verovatno još uvek niska za kupanje. Međutim, ko zna, možda se neko ipak i odvaži. Na gradskoj plaži Štrand urađena je deratizacija i dezinsekcija kabina, kao i 35.000 metara šetnih staza. Naravno i sve ono što je potrebno za bezbedan i prijatan boravak na najpoznatijoj plaži na Dunavu. Ulaznice se sutra neće naplaćivati ili kada naplata krene i zelenila kažu da će cene dnevne karte ostati na nivou prošlogodišnjih, odnosno 50 dinara, dok će sezonska karta stajati 1.345 ili sa popustom 1.150 dinara. Svake godine pripremni radovi podrazumevaju uređenje travnjaka, zapravo rekonstrukciju travnjaka u onim delovima gde je eventualno bio oštećen. Uradili smo deratizaciju i dezinsekciju kabina, travnjaci su tretirani protiv krpelja, toaleti su u funkciji i obezbedili smo spasilačku ekipu i ekipu prve pomoći kako bi bezbednost posetilaca, zapravo kupača, jer od 1. maja kreće zvanično i kupališna sezona na Štrandu, bili bezbedni. Pored Štranda, jedno od najomiljenijih izletišta Novosađana, Kamenički park, spreman je za sve one koji se opredele da 1. maj provedu upravo ovde. Posle svih rekonstrukcija koje su u prethodnim godinama urađene je jedan veliki park šuma i zaista ima puno sadržaja koji su interesantni i za najmlađe, ali i za one starije Novosađane. Mi smo pripremili sutra sve što je potrebno za prvomajski uranak u Kamenjičkom parku, a to podrazumeva košenje trave. Uklonili smo neke suve grane sa stabala gde smo primetili da postoje suve grane i pre svega iz bezbednosti posetilaca parka. Uređeno je 30 ložišta, u parku obezbeđena je pijaća voda i pored postojećih kanti dodatni kapaciteti obruča za smeće kako bi se za veći broj posetilaca ovo smeće i nalazilo na mestima gde ono treba da bude. Parking i ulaz u Kamenički park se neće naplaćivati. Kamenički park je inače pod drugim stepenom zaštite, prostire se na 25 hektara, najstariji je i površinski najveći park u Novom Sadu, te nije zgoreg apelovati na posetioce da vode računa o zelenim površinama, kako prilikom parkiranja, tako i prilikom loženja vatre za roštilj ili kotlić. U parku je zasađeno više od 16.000 stabala najrazličitijih vrsta i trebalo bi ih sačuvati za buduća pokolenja.